Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde. I ljudi, dobrodošli u novi klip. I ljudi moji, danas igramo GTA 5. I ljudi moji, danas, kao što možete svi da vidite, došao je Christmas theme u GTA 5 i šta ćemo danas da radimo, danas će biti jedan veoma zanimljiv dan. Zašto? Zato što je izašao novi auto. Pre nedelju danas su izašao onaj update import-export, još uvek traje, ali sada je u fazonu, izašao su nova kola i svakog dana mislim da će da izlaze nova kola sve do nove godine, nisam siguran, mada ja mislim da bi to tako trebalo da ide. I danas je izašao jedan auto koji sam čekao bukvalno od prvog dana kada sam kupio onaj prvi Bugatti. Danas je izašao novi Bugatti Chiron. Bugatti Chiron je danas izašao, ne znam kako se tačno zove u igrici, tek sad prvi put on ulazim i da ga kupim i sve. Tako da danas ćemo da ga kupimo, stavit ćemo ga u naše nove garaže. Inače kupio sam one 3 garaže što ima u Maze Bank Tower, tako da 20 auto po garaži, mogu stavim 60 auto sada u ceo Maze Bank Tower i kupit ćemo kao prvi auto taj Bugatti. Sada idemo lijepo na telefon, kao što možete da vidite, i idemo kod Benija. Kod Benija je taj auto, ja mislim, i evo ga. Kao što možete vidite, ok, zove se Trufade Nero se zove. Ovo je novi auto koji je izašao i on ovako izgleda. Ovako kada ga kupite i ovako kada ga nabudžite. Jedva čekam da im šta možemo sve da menjamo i to, tako da kupit ćemo ga. Košta 1.440.000 dolara, tako da kupit ćemo ga u plavoj boji, jer plava boja je bukvalno ono stock boja. Imaću neku sliku vjerojatno ovdje, ono je stock boja bukvalno tog Bugatti Chirona, tako da jedva čekam da vidite kako to izgleda i kupit ćemo ga za 1.410.000 dolara. E sad, imamo ovdje Office Garage 1, 2 i 3, kupit ćemo ga u prvoj garaži i to nam je prvi auto u cijelom Maze Bank Tower. Sada ćemo se čekamo samo da stigne i idemo da ga buđimo i izašao još neka nova odjeća, izašao koja svetli, tako i to ćemo da proverimo šta ima, da kupimo sve i to, tako da ljudi moji, jedva čekam da vidim šta ovaj Bugatti ima da nam nudi. Firma mi se dalje zove zapošljencom, because... zapošljencom. Idemo u našu prvu garažu jer smo ga tamo naručili. Neko stavio bounty od 5000 na mene. Te bra, koji to ludak uradio. E, ovdje treba onda se pojavi. Ovo je floor 1, sad ćemo da vidimo. Kada se pojavi, da vidimo kako izgleda, brate. Jedva čekam. E sad, ovdje može, mislim, koliko može ovdje. Ovo je, čekaj, ovo je prva garaža. E sad, ja mislim da je to 1A, ovdje treba piše 2A, je li tako? 1B. Sad ne znam ja koliko auto ovdje, kako ovdje staju auta, jebote, baš me zanima. Pošto ne vjerujem da možemo 3 garaže tek tako da... Mada je moguće. Ne vjerujem da su 3 garaže s razlikom samo oko stepenice, nego moramo liftom. Ali nisam siguran sad iskreno. Sada ćemo se čekamo da stigne prvi auto. I evo ga ljudi, kao što možete da vidite, kamera sama zoomirala kada je on došao. Evo ga najnoviji Bugatti u igrici. Evo, kao što možete da vidite, tako on izgleda. Ovo je jebena bolest, brate, koliko dobro auto izgleda. Da, ovo je definitivno, ako nije Chiron, ono ne znam koji je, brate, ali ovo definitivno izgleda kao ovaj novi Chiron zbog farova, brate. Evo, ko se pita kako izgleda stari Bugatti koji košta milion, ovaj košta 1.500.000. Evo ga Bugatti, onaj, znači, a jeste Bugatti Trufade je i ovaj Adder. Evo ga Adder, znači, on je milion i on izgleda ovako. Evo je za njini sa ono pravi Bugatti stil, a ovo je već nešto drugo, ovo je, brate, ubistvo. Tako da, evo, čekam sada ga prvo, vidim kako ide, brate. Možda čak ovo bude bolji auto od Tempeste, mada čisto su mi. Okej, u zadnjina, brate, vredi milion, majke mi, kako mu dobro ovo odradili. Ja ne mogu. I farovi isto, brate, prelepi. Ali imamo kako kreće. Okej, teže kreće, brate, nego što sam se nadao. Nije toliko lak, brate, pri vožnji, baš je težak. Ima ovaj spoiler koji se diže, ima vatricu. Ide, brate, ide ko lut, vidi ga. Dobro, ide dobro. Sad kad ga nabuđemo, ne znam kako će da se ponaša, ali ovako ide okej. Ali ne verujem da će bude bolje Tempeste, nema šanse. Mada on je skuplji od Tempeste, brate, trebao bi bar malo da bude brži od njega. Sad ćemo da vidimo. Svakako, ako želite da ga testiramo, čali ja u trkama, to ćemo i da uradimo. Samo lajkujte video ako želite. E, ima upgrade. Ima upgrade 605.000, dobro, nije toliko skupo. Ajmo da ga upgradeujemo. Mislim, jeste skupo, ljudi. Ooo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 
E, ovo je već, brate. E, ovo je Chiron isti, taj, bra. Ovo je isti Chiron, ja ne mogu da veram. Ovo je, brate, kidalica. Ajmo da vidimo. Armor, 50.000. Cepi ga. Brakes, 35.000. Kočnice. Bumperi, front bumper. Ok, imamo karbon da mu stavimo. Imamo secondary color. I imamo ovaj primary. Imamo front bumper custom. Stavit ćemo, brate, karbon. Celog će da uradimo karbon. Primary color ili ovaj. Primary. Idemo dalje. Bumper accessories, shards. Aha, to, to i to. Stavit ćemo mu... ovo su ovi, okej, okay, onda ćemo stavimo tako. Okej, okay, idemo doors.
Uhuhu, vidite ovo. Ili ovako, ili ovako. Carbon. Carbon, moram carbon. Carbon je najjači. Fenders. No vents, stock fenders. Da li da mu... Nećemo tu ništa menjamo. Idemo dalje. Engine. Engine block. Stavit ćemo carbon engine block. Engine tunes. Stavljamo 33500 jači motor. Exhaust. Vidite ovo. Ovo je stock. Ok, ovo je stock. Onda ima ovo. Ima ovo. Ima ovo. Ima ovo. Ima ovo. Stavit ćemo mu 4 ova, brate. Meni se ovo mnogo sviđa. Stavit ćemo mu 4. Ta. I još je carbon. Imamo grill, stock grill, imamo ovaj, imamo ovaj, imamo carbon, stavit ćemo carbon opet. Imamo hood, hood accessories, okej, okay. Stavit ćemo flash mount carbon. I imamo hood, ceo carbon, može, ovo je dobro, ovo je prehvat. Imamo dalje, interior, dash. Kaj je ovo, aha, ovako je već ono, Bugatti, e sada je već rally auto, brad. Pazite, meni se sviđa... Ok, kapiram ovo, ali mi je bolje, brate, kada je auto, kada je više auto, neće ovdje ništa da mu menjam. Doors, ne bi ni ovdje, brate, da mu menjam ovo, mislim, glupo mi je nekako. Seats, ok, stavit ću mu, brate, ova, sedišta, zašto da ne, steering wheel, stavit ću mu onaj najjači, ovo je stock, ovo je već ono. Šta bi mogao da mu pukne, da mu stavim ovaj, brate, Formula Professional. Neću, stavit ću mu ovaj, brate, Rally Professional, vidi ga kako dobro izgleda. Stavit ću taj, imamo da je light, color, to ćemo stavimo ice white, uvek koristim ice white tu, i roll cage. Da mi je potreban roll cage, ajde, koga jeb, stavit ćemo roll cage, idemo da je lights, headlights, xenoni, kako bolje sad izgleda. Neon lights, stavit ćemo svuda. I stavit ćemo color, brate, electric blue. Ili samo blue, ne, electric blue, mnogo bolje. Ok, to je to. Livery. E, ovo mi 100% nije potrebno. Ovo mi definitivno nije potrebno, jer, brate, ono... Ne, ovo ništa od ovoga mi nije potrebno. Neću, ne pravim rally auto, neću ove reklame i to. Znači, to nećemo ništa. Idemo dalje. Plates. Stavit ćemo crne. Respray, ok, hromiran. Ali nećemo, radit ćemo isti čiron, radit ćemo ovako. Radit ćemo mu plavu, samo metalik plavu. Tu ide ultra blue, da. Tu ide ultra blue, a secondary ide samo blue, ja mislim, a? Ja mislim da je to tako izgleda ovaj. Ok, idemo dalje, metals, to ništa, to nećemo kupiti, trim color, black, crew emblem, stavit ćemo crew da imamo tu sa strane, idemo dalje, roof, ouch, fade ovo, neću, nije mi potrebno, roof dalje, carbon roof, da, vrate, carbon roof, to je to, idemo dalje, spoiler, vidite ovo, evi vidite ovo ljudi, na što ovo liči, majke. Mada mi je ovo, brate, carbon spoiler, ovo je normalno, ali carbon spoiler mi je mnogo lepši, njega ću ostaviti. Transmission, brate, stavljamo na 40.000 i stavljamo turbo, brate, na 50.000 i stavit ćemo wheels, brate, Benji, vidi ovo, ja. Ova njegova, ovi njegovi, brate, su mnogo lepi. Ali morao bi nešto, šta znam, ovako nešto, da, to je to. To je to, moramo to. Stavit ćemo wheel tires, tire design, custom tires. Stavit ćemo enhancements, stavit ćemo bulletproof da ne možda puknu. I black. Tire smoke, idemo dalje. Window, bam brate, crna boja limo. I to je to. To je taj auto, ljudi moji, ovako izgleda. Znači, ovako on izgleda. To je ta bolest, brate, od auta. Sad ćemo da vidimo. Ok, unutra ovako, ništa posebno. Ništa posebno nismo toliko uradili, ali to je to. Ajmo da vidimo, ajmo da idemo dalje, brati, da vidimo kako će on da izgleda sad kad ga izbacimo napolje. Taman dan, pogledajte ga. Pa da li postoji nešto lepše? Pa da li postoji nešto lepše? OMG. Okej, ide on. Ide, daj gaz, brate, ide ko lud. Definitivno lepo ide. To nema šta, opa.
Tu nema šta, ide brate opasno. Samo eto taj start malo kad bi mu pojačali. Pošto za wall ride je potreban mnogo dobar start. A sad ovaj ne znam da li ima toliko dobar start. Opa. Ne, osam ga slupa. Ali ovako brate, svetla. Sad ćemo da poletimo ovde. Vum. Op, brate, ja sam ga pukao. Ne, mnogo, mnogo dobro izgleda, brate, ne mogu da verujem koliko ovo dobro izgleda. E, sad ćemo s njim, da idemo da kupimo novu odeću. A, odeća je ovde najbliža, ja mislim. Tako da ići ćemo tamo, 700-800 metara odavde, tamo malo da ga provozamo. E, i sviđa mi se, brate, sviđa mi se ovaj novi Bugatti. Ja da sam čekao da izađe, znači gledam ono slike po netu od Bugatti Chirona, pošto ga svi izbacivali, ja mislim, prošle godine. I u fazonu sam, brate, zamislio ovu bacu GTA, brate, koliko bi ovo ludo izgledalo. I brate, evo, Rockstar me poslušao. Vrte ono, moje molitve, brate, i izbace ga, brate, znači pogledaj kakav je, ovo je bolesno, majke moje bolesno. Znači ćemo ga parkiramo ovde, gospodin čovjek izlazi, idemo sad da ga presvučamo, ajmo, šta kažeš, baki? Daj mi ove nove import-export, nije import-export, ovo ti je za novu godinu, nešto. Uuu, vidi ovo, neon, electric i luminous, sad ću kupim sebe, po 100.000 koštaju, koga jebe, idemo ovako. A nosit ćemo ovaj, brate, ovaj ćemo nosimo. I kako izgleda Maxta, pogledaj ovo. Ja više ne znam što smo napravili GTA, brate, ovo je nenormalno, brate, ovo bukvalno. Ljudi, ja se mi nadam iskreno da ste vi uživali u ovom klipu gdje smo buđili True Fade Neon, se zove, ja mislim. Tako da nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, ovo je bio Muđa sa igrom GTA 5 i sa novim, najnovim autom u celoj igri. Želite još ovih klipova, ostavite like, veliki pozdrav i pa. Peace.